ti znao što sam ja tebe zvao, jel tako? Ne znam, brate, i meni je bilo čudno, znam da ti mene zoveš samo kad ti nešto treba. Pa i treba, brate, sjećaš ti onega duga. Ima možda 7 godina kako si mi dužan, nikada vratiš. Ma kakav dug? Šta sam ja tebi to dužan? Ne znaš, jel? Pa dužan si mi 5 eura. Ma kada, ja s toga ne sjećam. Kad je to bilo? U 7. razredu osnovne, sjećaš da nisi imao para. Ja ti kupio sendvič, sok, čipsi... A, i onaj keks kad skupio. Eh, tad, sjećaš se. Aha, ne sjećam. Znao sam ja da ti me nećeš vratiti pare, ali sad će ja obaviti jedan poziv, sve će se to riješiti, ništa ti ne brin. Ma kakav poziv? Nemoj, brate, nikoga zvati. Halo, Bandera, ajde dođi, imam neki posao za tebe. A, brate, koga zoveš, ko je Bandera? Gotovo je sad, poznaj Banderu. Bandera, riješ ga. Brate, šta je ovo skrivena kamera? Udrik, ajde Bandera! Ma brate, možda vas prebijem sad oba dvojicu. Ma mi plan B, brate. Ma koji vam je plan B? E ovo ti je plan B. Hvala Bandera, nek si ga naučio pamet. Gdje ti me recima ja tebi šta dužen? Bandera ne radi nikom čabe. Ma nije problem, kad je beg bio cicija, koliko sam ti dužen? 3000 eura, na licu mjesta. 3000 eura! Šta je ova gužva, neka džubra jedna. Kako nema nikoga brete da se radi, šta je mrš? Dokle je omladno? Do tržnog centra, binga. Hajmo polako. Koliko će te pušti, kod mene morate slobodno pušti. Ma da, dobro. Kod mene se puši i pije, znači kod mene djecu nema zabrni. Ja sam vam gradski taksista. Fir. Ja ga, šta ćeš pred mene, majku ti tvoju? Ne, smirite se, molim vas. Ma šta da smiruju svi okretena ko sve danas vodi? Vozi, to je sve pijano, nije normalno nikako. Sio Jimmy čovjek pred, ide pred moje, pred mene. Ej, vrdaj cestu, alo. A, ljudi moji. Možete malo lakše, molim vas. A, ljudi moji. Možda je malo rođa. Ne, hvala. Ne piješ ti, ha? Ne. No, trebaš nekad popiti, brate, to je zdravo za cirkulaciju. Dokle ste ono rekao da ideš? A, do tržnog centra, bingo. A, da, bingo. Ne. Možeš ti ako hoš da ja tebe odvedem i pred robot isto ti to, ha? Ne, nema potrebe tamo. Ali ako te odvedem kod robota više ćeš platit, znaš, o to... Pazite, je... no! Aj, ljudi moji, bolje za mene kad više meni platite, znaš. Ja, razumeš. Ja sam vama taksimetar uključao još jutros, ja sam znao da ćete vi doći, ja sam upalio ranije. Znao sam ja da ćete vi doći. Ubme ova piva, ovo je... Desno ste trebali skrenuti. Šta kažeš? Desno skrenite. Polo. O, vidi muzike! Ja najviše volim bijalo, braci! Dajte, stanite, molim vas. Šta, zašto da stanim sad? Stanite. Nismo do Binga došli još. Stani, ovo ti, da iziđem. Samo da znate, zbog vašeg ponašanja ću vas prijaviti vašoj službi. A, ljudi moji, šta sam ja uradio? Ma ne možeš vjerovat nikako. Gore su, ove mušterije gore su od bilo koga. Sve vam smeta. Alo, a ko će platiti ovo? Fuj. Ajmo dalje, ima li još mušterija? Joj, opet me mama zove, šta više ona hoće, šta je dosadno. Halo mama. Možeš li mi otići uzeti tableta u apoteci? Ma kakvu tableta mama? Ugužili sam, ne mogu ja sad ići nikuda. Ma sine, bolesna sam, ako bi mi mogao odmah otići uzeti tablete, trebaju mi. Ma neću mama, nemoj mi zvati zbog gluposti. Aj moram ići, čao. Brate, kako se ti tako ružno odnosiš prema svojoj mami? Ti bi se trebao bolje malo prema njoj ponašati. Ma brate, dosadno je. Ne znaš ti kako je meni sad, on mene izludi.
Mama je jedna, sine. Ja svoju mamu nemam, ja volio da ja imam mamu. Bolje fino ćem sa njom ponašaj dok je živa. Ma šta me briga za njom, brate? Ej, odi ja kući, čućemo se. Pa ćeš ti, brate, svi te traže, što se ne javljaš na telefon? Ma da sadili mi svi, ne dam se pričat ni s kim, brate. Otkud tebi da me zovu? Pa, brate, trebaš se javiti, nešto je hitno bilo. Šta je bilo, brate, šta je problem? Pa, brate, tvoja majka. Pa šta je bilo, brate, sa mojom majkom? Svi te zovu, a ti se ne javljaš, a ne u bolenci. Hvala, brate, što si mi rekao, idem ja odmah u bolnicu. Doktore, kako je moja majka? Hvala Bogu, nije ništa opasno. Biće ona dobro. Hvala vam, doktore. Bože, hvala ti što si mi pružio još jednu šansu. Biću prema svojoj majici bolji. Star, jesam začupavio. Ja mislim da je vrijeme da idem kod onoga svog frizera. Prošli put me nakazio, nadam se da ovaj put neću. Čije si ti mušterio? Iš ti si to došao šišet? Ma jesam, evo, malo sam začupavio, vidiš. Aha, hajde, pa hajde, hajde. Hajde, hajde, brat. Hvala, hvala. Hajde da to riješimo na brzinu. E, reci mi, kako ćemo, ćemo nakoliko prije? Može, može, kolega. Joj, kod vreći da me ošiša, ko prošli put. Nakazio me, nisam izlazio dva mjeseca iz kuće. A daj da ja njemu pokažem kako sliku sa interneta. Brate, možeš ti ipak mene da ovako ošišaš ko ovoga glumca? Ko ovaj glumec, jel? Ja. Jel ovo onaj Justin Bieber? Jest. Pomogu, haj probat ću. Aj, super. Joj, kako ću ga ošišati ovako ko ovaj Justin Bieber? Vidiš kako je on ružan, ko lopo, gdje će ja njega ovako ošišiti. Ali haj probat ću koga jebe. Oj, šta ja uradio od njega, Bože dragi, kako ga unakazi. A u pičku maternu, šta uradi od čovjeka? Rađak, si ti siguran da to tako ide? Kada si me previše ovdje zakinuo? Ma dobro je to, rođak, malo mi šteka ova mašina, bit će to dobro ako Bog da, samo govor ako Bog da. Ako Bog da. Šta ja znam, ja kada mi je malo ovo uheravo, ali eto, baš sam ja izgleda dobar frizer, ja vas da kad upitam mušterija i sam fino šišu, oni svi kažu, jes ekstra. Brate, si ti nešto rekao, jel sve u redu? Ma dobro je, sve u redu, sve u redu. O, šta uradio od mene, viđajem kakav sam, ružan ko lupo. A ja sam krije što sam ikako i došao šišec kod njega. Ali žeš ću reći da ne valja, rođak mi je čovjek. Rođak, koliko sam ti dužan? Pa brat, šta znam, dužan si mi 7 maraka. A kakvi 7 maraka, za 7 maraka čitu familiju sam mogu šišiti. Evo, brate, hvala. Ništa, hej, i drugi put, hajde vidimo. Hajde vidimo. Teško da će biti drugog puta, sad me je zajebao i nikad više. Batmane, ti mene od kako čuvaš, mene niko ne smije napasti. Normalno, zato me i plaćaš. Joj, onaj mali je uvijek sa onim Batmanom. Nikad ne mogu da ga ufatim samog da mu uzmem para, šta? Šta bi ja mogu da uradim, da odvojim onoga Batmana od njega? Djecu! Djecu, hajte vam! Dječki, biste li vi zaradili 5 eura? Vi, Čiko, šta treba uraditi? Slušajte, dječki.
pomoć! U pomoć! U pomoć! U pomoć! U pomoć! U pomoć! Sac moj! Ko će te sad spasti? Šta ti hoćeš od mene? Ma hoću se tvoje pare što imaš. Koliko imaš para? Imam 4. Ušnijem te poguščetni. O toj debeloj, davaj pare vam. Evo sve što imam. Drugi put više pripremi, neću uvijek biti Batmana. Gdje si ti mali pošao? Nisam ja, bogam, nisam ja, ja... Majmuni jade, nikada se naučiš pamet. Evo, sve pare što imam, sve me nemoj tu ući. Rođak, šta je bilo? Lopo mi onaj ukrao opet sve pare. Ne brin se, Batman je sve riješio. Jesi ložbilno? Jesam, sad sam ga prebio. Joj, Batman opet me spasio. Zato ćeš mi sad duplo više plati. Pa kako to? Uzmaš više nego vi naš političari. Zato sam se kandao ove godine za predsjednika države. I davaj vam pare, nemoj pametovati. Joj, ovaj Batman mene oguli više ne glupo. Kako ne bi naišla kakva budala da zaradim 20 maraka? Policija, džeš na mene, brete, kao kusim baksus. Molim vozačku i saobraćajnu. Joj, policajac, nemam ja vozačke. Kako nemaš vozačke? Pa gdje ti je? Pa kod vas je policajac, vi ste mi uzeli prošli put. Nemam ja 1000 vozačke da vama uvijek dajem. Dobro, daj mi onda ličnu. Joj, policajac, ja sam predao za novu ličnu, ali nije mi još stigla. Pa gdje ti onda stara? Eno je kod kuće. A otkud ti znaš moju staru? Pa ne mislim na to. Moraš te kazniti. Pa nemoj molim te, što sam uradio? Pa nemaš dokumente. Voziš brzo, ne rade ti svjetla. Glup si, ružan si. Pa moramo se kako policajac dogovoriti. Šta ja znam? Hajde, eto, kako ćemo se dogovoriti? Pa šta ja znam, evo, mislio sam da ti dadnem nešto za kafu. Pa hajde, eto, može ovaj put. Šta je ovo? Pa policajac, to ti šećer, to ti za kafu, kako smo se dogovorili. E, hajde, žurim ja, hvala ti. Joj, ništa od mojih 20 maraka.